A brat će napraviti kuću za svog zeca. Hajde da počnemo. Prvo ću uzeti lepak i sastaviti svoju kućicu. Tako je. Kao i svaka kuća mora imati zidovi i krov. A kućica će biti na 2 sprata. Super! O, Glory, jesi li već ovdje? Kako ti se sviđa? I ja sam već sastavila kuću. Treba dodati krov. Eto, sad je moja kućica sagrađena. A vreme je da je ofarbam. Uzet ću boju u spreju. Ljubičastu, naravno. O, skoro sam zaboravila da stavim masku svom zecu. A sad ću popraviti to. A vidi, imam mini verziju za tebe. Da, sad si i ti zaštićena. Dakle, gdje sam stala? A, tačno. Treba poprskati svoju kuću. O, da. Kako lepa boja. Jako mi se sviđa. To je to. Završila sam. Barbie, a šta je kod tebe? Ja ne želim da moja Glory udiše boju. Draga, sakri se ovdje. A ja ću ofarbati tvoju kućicu. O, kako je slatka. Dakle, ja imam roze farbu. Sad ću ju sipati na svoju kuću. A ona će ravnomjerno otići dole. Da, izgleda jako dobro. O, kako lepo curi. Nevjerovatno. Izgleda ekstra. Bravo, Barbie. Svaka čast. Dakle, sada treba ukrasiti naše kuće. Ovdje će biti šargarepa. Stormy je obožava. A ja ću staviti sir. Vidim da ti se sviđa. Trudila sam se. Stormy, dođi kod mene. Pogledaj šta sam napravila. Eto, to je tvoja buduća kuća. Jel ti se sviđa? Odlično. Devojke, svaka vam čast, završili ste prvi korak. A vidim da su vaši ljubimci zadovoljni. A mi idemo dalje. Da. Moram napraviti lepo dvorište za mog zeca. A Stormy obožava da šeta i diše svežim vazduhom. Dakle, prvo mi treba travnjak. Da, napravio sam svoju kuću. Izgleda super. Idem unutra. Da, ovaj travnjak će mi odgovarati. Mislim da niko neće biti protiv ako uzme malo. Ko je to? Komšinica? Čekajte. Šta je uradila? Čudno. Šta? Ukrala je deo mog travnjaka. To nije lepo. Dakle, travnjak izgleda super. A sad ću staviti ogradu da niko tuđi ne uđe kod nas. Super! A unutra kućice na prvom spratu će biti fotelja, isto. Na sto ću staviti vazu cveća, zatim televizor i puno slika. Tu će biti kamin, a na njemu knjige i cveće. A još treba dodati ormarić. Odlično je ispalo. Prvi sprat kuće je spreman. Stormy, kako ti se sviđa? Neoduševljena, vidim. Drago mi je. Čekajte, došla mi ideja. Stormy sigurno treba drugarica. Imam plišanog zeca za nju. Stormy, ne plaši se, to je samo igračka. Kako slatko. Prijateljili su se. A šta je to smislila Barbie? I ja sam napravila prvi sprat za svog pacova Glory. Gledajte, njoj se sviđa. Usput i ja sam sredila dvorište i napravila sam točak za nju. A ovu fotelju za dnevnu sobu smo birali zajedno. Devojke, prvi spratom izgledaju divno, možemo nastaviti. A šta smislite za drugi sprat? Znam! Tu će biti kuhinja. Stavit ću dekor u obliku sira. Tu će biti stepenice. Ako Glory prođe kroz sve ovo, može da dođe do svoje hrane. Odličan lavirint, jel da? Meni se sviđa. Šta je to kod brat? Stormy, hajde da napravimo pauzu za večeru. Potrebne su mi slamčice. Uzet ću. Hej, a gdje su moje slamčice? To nije fair. Dobro.
Mogu probati ovako. Baš je ukusno. Obožavam šlag. Odlično! Sada imam plastične slamčice. A zalepit ću ih na zid. U njima će Glory moći da se penje. A ovdje ću staviti tepih i staviti njenu posudu za hranu. A evo hrane. O, Glory je već ovdje. Ogladnila je. Dobro, možeš jesti. Prijetno, draga. Oho, a Glory je jako gladna. Pogledajte kako spretno prelazi sve izazove. Čestitam, stigla si. Ponosna sam na sebe. Moj drugi sprat je stvarno sjajan. Slažem se, Barbika, to je super ideja. I ja želim tako. Stavit ću hranilicu i pojilicu sa svežom vodom. Zatim ću ukrasiti sobu lepim tepihom i stočićem. A na njega ću staviti šargarepu. Stormy, hajde ulazi. I šta ti voliš da jedeš? U redu, sama ću te dići na drugi sprat. Wow, brat! Uradila si sve što Stormy voli. Ovdje definitivno nikada neće biti gladna. Odlično ste se snašla, devojke. Idemo dalje. A na trećem spratu ću napraviti spavaću sobu. To ću staviti ovdje, ovo ovdje. Tu će biti tepih. Odlično! A tu će biti kućica za Glory. Ovdje će moći da se odmara. Sjajno sam smislila to, zar ne? Samo kako će stići na treći sprat? Nisam razmislila o tome. Ideja. Tu ima prozor, ali neće nam trebati. Bolje da stavim dimljak ovdje. Da. Kroz njega će Glory doći na treći sprat. Hajde, draga, probaj. Hajde, verujem u tebe. Bravo, a nisam ni sumnjala. Uspela si. To je zaista sjajna ideja. Tu ćeš moći da spavaš posle ručka. Da, ja znam šta moj ljubimac voli. I spava je super. Pa dobro, sad je moj red. A vreme da doteram treći sprat. Tu će biti ormarić. A na njemu radio. Moja Stormy voli da sluša muziku. I na krevet ne smijem zaboraviti. Hajde, Stormy, hoćeš da spavaš? Samesti se udobno, a ja ću uključiti omiljenu muziku. O da, i ja je volim. Ova pesma je super. A sad je vreme da obuče moj Stormy. Ima puno odeće. Ali treba će nam pidžama za spavanje. O, pogledajte kako slatko. Stormy u pidžami u obliku zeca. To je tako smešno. Šta da izaberem? O, tačno. Želim tortu. Spremite mi najlepšu tortu na svetu. Nema problema. Deni, šta si smislila? Došla mi je genijalna ideja. Treba mi aparat sa žvakama. Kako ukusno. Super. Ideja. Stavit ću svu žvaku u blender. A sada treba sve promešati. Uključujem i čekam. Da, tako je mnogo bolje. Sada stavljam u kalup testo od žvaka. Odlično. Tako sam napravio najlepšu koru. Svaka mi čast. A sad ću dodati malo vatre. Šefe bako, ne brinite. Ja znam šta radim. Eto, istopio sam žvaku. Sada vadim sredinu od kore i sipam tečnu žvaku unutra. Odlično. A sad ću pokriti sve roze marcipanom. I na kraju zalepiti etiketu Huba Buba. Bako vidi. O, bravo, dragi. Hoćeš jagodu? Ponosna sam na tebe. Dobro, a ja ću staviti jagode u pitu, a zatim sipati sok od višnje.
A sad ću iseći srca od testa. O, kako slatko. I pokrit ću pitu. O, divno. Stavljam srca i to je to. A mogu to nositi u rernu. O, kako brza baka. Dobro, vreme je da sastavim tortu. Moja torta će biti šarena sa filom od vanile. Da, sve kore će biti šarene. Pogledajte kako to lepo izgleda. A sad ću odseći sve suvišno. Da, tako je. Super, završio sam. A sada vadim motornu testeru da bih isekao sredinu. O ne, šefe, zaustavite se. Plašim se. Ne čujem te, testera preglasno radi. Gotovo. Vadim sredinu sad. A zatim će mi trebati moj aparat sa Skittles bombonama. Sipam svaku boju za redom u tortu. Još malo i gotovo. Pokrivam sve marcipanom. Ali to još nije sve. Sad ću iseći dekor. Prvo ga treba malo ugrejati. Koristit ću fen, a zatim vatru. Da, obožavam. Gotovo. Pogledajte kakva lepota. Stavljam na tortu i to je to. Moja pita je također spremna. Tako lepo miriše. Čarobno. A, Jess, probaj. Wow, super! Počet ću od ove pite. Wow! Sa jagodama je? Super! A sad ću probati ovu tortu. Tako je velika i lepa. Šta je to unutra? Wow! Šarene kore? Neverovatno! Jo, a to su Skittles bombone? Obožavam ih! Oduševljena sam! Opa! Kakva je to lepota! Sad ću probati! Wow! Kako curi punjenje! Ekstra! Predobro! Pa to je žvaka! Ekstra! Težak izbor, ali pobedio je brat! Čestitam! Da, pobeda je moja. O, kako dobra igrica, tako je zabavna. Hoćete i vi da je probate? Zove se Multidosort. Možete instalirati u Google Playu ili App Storeu. Instaliraj je i igraj se zajedno sa nama. A sad mi se jede? Tačno, špagete? Naravno, to je lako. Ja već imam savršenu pastu. Male i šarena. Jess će biti oduševljena. Voda je provrila. Ostalo je sad čekati još 5 minuta. Šta? Gotove špagete? Očekivala sam više od vas, šefe. Ja ću sama spremiti špagete. Treba promešati u flaši sve sastojke, brašno, mleko i jaja. Savršeno. Sad ću iscediti ovo testo na tiganje u obliku makarona. Gotovo. Bako, za malo me niste pogodili flašom. To nisam bila ja. Dakle, izmrvila sam orasi. Tako je. Dodat ću ih na pastu, zatim sipati med i to je to. O, Danny, dragi, šta radiš? Možda ti treba pomoć? Daj mi to. Ja imam odličan lifehack. Eto. Gotovo. Još nisi video kako tegle otvaram. O, hvala, Bako, najbolja si. Dakle, treba mi mančmelu. Liči na špagete. Ukrasit ću ih želemedama i preliti sirupom od jagoda. To je to. I ja sam završila. Sirup je super. Nije loše, Danny. A šta šef radi? Ja trljam čašu. Mora da sjaj. Sad stavljam pastu u čašu. Pokrivam tanjirom i okrećem.
Odlično. A sad ću narendati sir parmezan. Sira ne može biti previše. To je to. Može se jesti. Wow, koliko ukusne hrane. Želim da počnemo od ove paste. Izgleda čudno. Dižem čašu. Wow, to je baš originalno. Dobro, vreme je da probam. Sviđa mi se. A sada hoću da probam ovu pastu sa žele bombonama. Izgleda zanimljivo. Pa to je marshmallow. Ekstra. A sviđa mi se. Poslednja pasta. Izgleda lepo. Wow! To je preukusno, a bakina pasta je sigurno pobedila. Čestitam. O, Jess, a volim te, draga. Šta sad da vam smislim? Tačno! Hoću koktel. Dajte da razmislim. O, ideja. A baka će spremiti najbolji koktel. Evo moje lubenice. Sama sam je uzgajala. Treba mi samo pola. Deni, pridrži. Lubenica, dobro. Sad ću mutiti unutrašnjost lubenice blenderom. Tako je. Zatim stavljam voće, borovnicu i maline. Dodajem led, ubacujem slamčice i to je to. Hvala, šefe. To je utešan aplauz. Moj koktel će biti najbolji. Dakle, stavljam u blender sladoled, mleko i marshmallow. A sada mešam sve to. Tako je. Sipam u lepu čašu, a čašu ukrašavam tečnim marshmallowom. Zatim lepim šećernu vunu, ubacujem slamke i roze krofnu. Također ću dodati malo fila. Marshmallow, još malo fila, još marshmallowa. Uglavnom, slatkiša ne može biti previše, a to mi ne treba. Opa, super, to je baš ono što mi treba. Koristit ću to kao kalup. Pogledajte. Ovako. Zar to nije genijalno? A unutra ću sipati fantu. Obožavam je. Ubacujem slatku slamku i gotovo. Jess, probaj. Wow, kokteli! Sve izgleda super. Počet ću od ove velike šarene čaše. To je moja omiljena fanta. Šta? Čak i slamka je jestiva? Neverovatno. Šta sad da probam? O, koktel od lubenice. Probat ću ga. O, predobro. Svaki gutlje je prelep. Svidelo mi se. I vreme je za poslednji koktel. Tako veliki. Wow, od jagode. A sad ću probati slatkiše. Ekstra. Obožavam sve to. Šef je sigurno pobedio. Svaka čast. Jess, ma daj, to je bilo lako. Oho, devojke prave nove kućice. Konačno sam vas pronašao. Imam narudžbinu za vas. A vi ste naručili sladoled. Aha, vi ste čokoladicu. Ups, izvinite. Kod vas je bila pizza. Izvolite. Joj. Moram da idem. Stavite 5 zvezdica u aplikaciji. Ovo je nenormalno. Sve je ostalo na krovu moje kuće. Wow! Sladoled je baš lep. Smislila sam kako ću ukrasiti svoju kućicu. Stavit ću sladoled u kantu, dodati malo roze mlečnog koktela od jagoda i par krofni. Također ću dodati moju omiljenu šećernu vunu i puno cornflakesa. I na kraju ovu tešku roze farbu. Dobro je, uradila sam to. Dakle, ostalo je sipati tu kantu sa mojom domaćom farbom na krov. Tako je, polako. Oho, tako lepo.
Konačno sam završila. Sad je vreme za ukras. Treba će mi šlag. Da, to će biti nevjerovatno ukusno i lepo. Umućeni šlag obavezno treba posuti lepim šarenim konfetama. Sipat ću što više. Točno, nešto nedostaje. Ovo je završni dodir. Gotovo. Kakva lepota. Ajde, otvaraj se čokoladice. Juj. Kako ja da ukrasim svoju kuću? O, ideja. Stavit ću par M&M's bombona na čokoladu. A sad je treba naduvati da bi postala ogromna. O, da, savršeno. A sada dižem i stavljam čokoladu na krov. Savršeno. A šta je kod Britney? Tek sam se probudila posle napada pice. Jel je barem ukusna? O, kako lepa. I miris je ekstra. O, znam šta da radim sa njom. Bacit ću picu na krov i tako. Ovo je najukusniji krov koji sam ikad vidjela. Devojke, svaka čast. Idemo dalje. Samo pogledajte ovu krofnu. Izgleda tako ukusno. Ona definitivno mora ukrasiti moju kuću. O, baš mi se sviđa. A na zidovima neka budu lizalice. Wow, prelepo. Želim još da napravim šećernu ogradu. Stavit ću par štapića ovdje i ukrasiti ih mašnicom. O, divno. Kao da sam u svom najslađem snu. Hej, Chloe ne ulazi u moje dvorište sa tom čokoladom. Jel tako? Sad ću ja srediti svoje dvorište, a tebe neću zvati. Jel ti jasno? O, da, obožavam ove bombone Maltesers. Izgledaju sjajno. Ova bombona je suvišna, a rado ću je pasti. Cool! Dodat ću još par šarenih M&M's bombona, a sad ću napraviti ogradu od čokolade Kit Kat. Divno, veoma mi se sviđa. A šta je kod Britney? Već sam počela da ukrašavam kuću svojim omiljenim pomfritom. Odlično, a sad ću napraviti ogradu od teglica sa sosom. A sad ću ukrasiti kuću mojim omiljenim hamburgerima. Okačit ću to ovdje. Jao, rado bih to sve pojela. Ali želim da moja kuća bude što lepša. Oduševljena sam. A sada moram da stavim pizza ramu na prozor. Cool. Wow, Britney je baš lepo sve ukrasila. Jao, moram da pazim. Sad ću napraviti stazu od Oreo keksa. A na travnjak ću staviti čokoladnu fontanu. Probat ću dok niko ne gleda. Odlično. Mnogo mi se dopadaju ovi patuljci, ali treba da ih malo ulepšam. Potopit ću ih u čokoladu. Eto, sad imam fantastične čokoladne patuljke u dvorištu. Kako ti se čini, Roxy? Cool. A ja ću imati stazu od moje omiljene žvake Huba Buba. Ona je tako ukusna. Hoću još da uzgajem ogromnu lizalicu na travnjaku, kako bih uvek mogla da se zasladim nečim ukusnim. Treba je malo zaliti i gotovo. Baš je lepo. A ja spremam hot dogove ovdje. Ćao, devojke, kako ste? Hoćete skrenuti na hot dogove? Mislim da devojke nisu fanovi hot dogova. One više vole nešto slatko. Ajde da nastavimo. Kućica iznutra izgleda tako dosadno. Moram nešto smisliti. Sad ću sve popraviti. Ovdje ću staviti sto i stolicu. A ovdje nekoliko aparata sa gaziranim pićama. I pakovanja sa mojim omiljenim McDonald'som. Poješću nešto za inspiraciju. Šta još mogu dodati? Znam, nedostaje svjetla ovdje. I još velika slika Coca-Cole. A ovdje neka bude pizza daska. Gotovo. Moja kuća izgleda prelepo. Super. Sad ću pokušati da bacim. Opa, pizza sa pečurkama, cool.
Moja kućica iznutra je tako mračna. Moram nešto smisliti. Stavit ću ovdje policu od čokolade i sve za čajanku i čokoladnu mačkicu. Ipak ne, bolje da pojedemo ovu mačku. Baš je lepa. O, tačno, moram doneti frižider sa slatkišima ili ću pojesti celu kuću. O, pogledajte koliko čokolade ima unutra. Rado bih pojela ovu čokoladu, ali bolje da je iskoristim za ukras. Da, okačit ću slike mojih omiljenih čokolade na zidove. O, Mars, volim ga najviše. A ovdje ću staviti lampu, kaktus i kasicu prasicu. Oduševljena sam. Samo pogledajte moju jasnu krofnu. Izgleda tako sjajno. A ovdje ću staviti sto gdje će stajati vaza sa svežim lizalicama. Lepota. A ovo je oslonac za noge. Ovi zidovi izgledaju tako dosadno. O, ideja. Mogu ukrasiti zidove sa marshmallowom. Biće baš slatko. O, da, nevjerovatno. Moram nešto uraditi sa plafonom. Tačno. Tu će biti moja omiljena šećerna vuda. Pogledajte. Sad imam plafon od šećernih oblaka. Tu će biti osvetljenje. O, čarobno. Oduševljena sam. Wow, devojke, vaše kuće izgledaju nevjerovatno lepo. Čokolade, tako ukusno. Ne, Mary, ne treba da turaš prst u fontanu. Sad čekat ćemo slatkiše. Evo, dočekali smo, ovo je kaktus. A šta je kod tebe? Kakav užas. Ne boj se, Mary, posrećilo mi se više nego tebi. To su žele oči. To nije fair. A meni sve odgovara. Tako lepo mirišu i jedva čekam da probam. Joj, poješću odmah dva. Prelepo. I šarene žele traka također je super. Usput, Mary, jesi znala da unutra žele oči ima fil? Nema potrebe da se hvališ. A sada stavljaj svoje žele oči u fontanu i jedi brže. U redu. Ovo će biti veoma ukusno. Žele sa čokoladom je moja omiljena kombinacija. Šteta što su se žele bombone na palici završile, ali imam još. Mary, vidi. Sad će moj žele roštilj da postane čokoladan. O, da, prelepo. Treba da pojedem ovaj slatkiš dok ga niko nije uzeo. Jer vidim da Mary ih već posmatra. Kate je se tako posrećila sa slatkišima. Ovaj slatkiš mogu da jedem non stop i da se ne ometam ni na kva posla. Kuglicu po kuglicu, nemoguće je stati. Dobro, Mary, završila sam. Inače su ti već sline krenule. A kod tebe je svo lice u čokoladi. To sasvim nije problem. Jedan trep i čokolade kao da nije ni bilo. Joj, ali sada je na ruci. Jao, ta Kate, izgleda da je došlo vreme da probam svoj kaktus. Joj, tako je bodljikav. A možda ako ga namažem čokoladom, bit će manje bodljikavi. To treba da proverim. Ne, još uvek ne mogu da mu priđem. Pokušat ću da ga okupam u čokoladi još jednom. Šta radiš, Mary? Uspela sam. Pogledaj, na izgled je kao kornet za sladoled. Probat ću. Baš ukusno. A najvažnije da nije opasno. Nema ni jednog trnja. Mary, ne zaboravi da su sve bodne unutra. Budi pažljiva. Dobro, upozorila sam te. Ukusno. Joj, nešto se bode ustima. Nije to valjda igla od kaktusa. Joj, neka ih skloni neko. Mary, upozoravala sam te. Dobro je što imam sa sobom pincetu. Daj ovamo svoj jezik. Pokušat ću da ti pomognem. Joj, pazi. Ti si trebala da paziš kada si jela kaktus. Upravo si. Jesi završila? Odlično, Kate, hvala. Nema na čemu, drugarice. Oho, banana i slatke konfete. Cool. Ovo
Ovog puta ti se posrećilo više nego meni. Sirova riba? Jao, čak i kaktus je jesti bilo ukusnije. Ne zavidim ti, Kate. Hajde, ja ću biti prva. Pa, ukusna banana. Treba da te oljuštim. Odlično. A sad mogu da je umočim u čokoladu. Banana sa čokoladom je najbolja kombinacija. Wow. A sada treba da je umočim u konfete. Tako će biti lepše i ukusnije. Wow, ispalo je prelepo. Jedva čekam da probam. Baš ukusno. Od sada ću uvek jesti bananu samo sa čokoladom. To je to, nema više banane. Ali su mi ostale konfete. Imam ideju. Mogu da ih naspem u fontanu. Tako će čokolada biti još ukusnija. Oho, kako cool, izgleda prelepo. Vidi, fontana je promenila boju. Sjajno. Wow. Kakva šteta što ću morati da umočim odvratnu ribu u ovu lepotu. Dobro, pre ili kasnije bih morala to da uradim. Okupaj se u čokoladi, ribice. Ne izgleda loše, mada ovo je i dalje sirova riba, samo u čokoladi. Dobro, probat ću. Iskreno, užasno je, fuj, odvratan ukus. Loše mi je. Žao mi, Kate. Gore sirove ribe može da bude samo sirova riba u čokoladi. Jadna Kate, nije joj se posrećilo u ovoj rundi. Možda mogu nekako da joj pomognem? Smislila sam. Kate, drži slamčicu. I šta da radim sa njom? Shvatam. Odlična ideja, Mary. Mogu da pijem čokoladu pravo iz fontane? To je veoma ukusno. Da, slažem se. Samo čokolada u fontani se završava. Sve smo popili, Kate. Da, i to je bilo neverovatno. Oho, je li ovo kukuruz? Nije valjda da ću morati da ga polivam čokoladom? Ja nemam nikakva pitanja. Huba buba, ona je i tako ukusna. A sa čokoladom će biti još ukusnije. Ja ću biti prva. Ja sigurno ne žurim, počni. Da vidimo. Baš lepo izgleda. Nasuću čokoladu pravo u kutiju. A sad ću je zatvoriti i izmučkati dobro da bi traka bila sva pokrivena čokoladom. Wow, ispalo je odlično. Sada imam čokoladnu žvaku. Želim da je probam. Wow, super. Ukus je baš takav kakav treba da bude. Stavit ću je svu u usta. Prelepo. A sad je vreme čokoladnog mega balona. Gledajte. Ispalo je cool. I to nije kraj, jer imam još jednu žvaku. Hajde, upadaj u fontanu. Uradit ću sve isto. Nasuti, promučkati i pojesti je sa ogromnim zadovoljstvom. Prelepo. Jao, kako lepo jedeš, Kate. Joj, i baloni ispadaju super. To je istina. A kako je tvoj kukuruz? Još uvek je ovde. Ne znam ni kako da ga jedem. Dobro, samo ću močiti u čokoladu. Možda će biti ukusno. Dobro miriše. Probat ću. Nije nešto. Ni kaktus, ali nije ni huba buba. A šta ako malo promenim ovaj kukuruz? U mojoj tašni baš ima Brenner. Palimo i grejemo. Ako sam sve pravilno izračunala, treba da dobijem mirisne kokice. Pogledaj, Kate. Cool, još su i čokoladne, blago meni. Dakle, kakav je ukus? Neverovatno. Tu su kokice, znači može da se gledaju cool video. Oho, cooking challenge. Super, obožavam ga. Nikad se ne zna ko će pobediti na kraju. Oho, ja također volim kokice. Dok je Mary zainteresovana video, mogu malo da uzmem. Oj, baš neprijatno. Nisam ti dozvolila da diraš moju hranu. Vidi, ovdje je tako uzbudljiv trenutak. Pa dobro, jedi svoje kokice sama, Cicio. Nemoguće je odoleti ovoj čokoladnoj fontani. Kako ukusno.
A evo ih i slatkiši. Wow, kod mene je keks Oreo. Cool, a šta je kod tebe? Kod mene nisu slatkiši, nešto kiselo. Ovo su limuni. Mogu zamisliti tvoje lice kada ih budeš jela? Da, to nije teško zamisliti. Možda ako umočim limune u čokoladu, neće biti toliko kiseli. Veoma sumnjam, ali ću morati da probam. Treba to da uradim brzo. Ne, još uvek kiselo. Ali zašto nemam sreće danas? Čak ni ne znam šta da ti odgovorim, Mary. Ja nemam nikakvih problema. Baš to nije fair. Dobro, ti kiselo čudo, idi u fontanu. Daću ti drugu šansu. Ne, ništa se nije promenilo. Još uvek je kiselo, fuj. Dobro, samo treba sve da ih pojedem. Kate, ne možeš ni zamisliti takvu patnju. Upravo si. Kiselo mi je samo od pogleda na tebe. Ostalo je zadnje pače. Ne mogu više. Joj, Mary, zašto tako plačeš? Izvoli, uzmi maramicu. Obriši lice i opet ćeš biti lepotica. Hvala, Kate. Tako si dobra. Mary, rekla sam da obrišeš lice, a ne da izduvaš nos. Fuj, brže baci to. Usput, zaboravila sam na svoju hranu. Moje Oreo. Izvini, Mary, nemam kada da se bavim tvojim suzama. Mene čekaju moje omiljeni kolači. I ja želim što pre da ih pojedem. Ali prvo treba da ih umočim u čokoladu. O da, čokoladni keks u čokoladi. To je dupla sreća. Kako ukusno. Oduševljena sam. Sekund. Imam ideju. Treba da izvadim iz pakovanja sav keks i da ga izdrobim kako treba. Ovdje ću trebati karate fore. A sada udarac glavom. Odlično. Ne stajem. Kate, je li sve u redu? Apsolutno. Jer mi je pala na pamet genijalna ideja. Mogu da naspem čokoladu u kesicu sa Oreo mrvicama, staviti u to palicu i zalediti. Da li znaš šta će ispasti? Ja mislim da će ispasti nešto veoma ukusno. Tačno, ali treba malo sačekati. Mi nigde ne žurimo. Odlično. Stavit ću ovo zamrzivač. A sad ću meriti vreme. Par sati će biti dovoljno. Super. A vreme je da vadim. Izgleda da je uspelo. Šta si to napravila, Kate? Sad ćeš vidjeti. Uzimamo palicu, okrećemo i skidamo kesicu. Cool! A vidi, Mary, ispao je prelepi Oreo sladoled. Veoma ukusno. A ako umočim sladoled u fontanu, bit će još ukusnije. Čokoladna čokolada sa čokoladom. Baš je ukusno. Nemoguće odoleti. Joj, Kate, izgleda da imaš probleme. Kako si? Nisi se valjda zaledila? Onda treba hitno da te zagrejem. Hajde, umotaj se u prekrivač. Tako ukusan sladoled. Hvala, Mary. Drago mi je da pomognem drugarici. Kate tako lepo jede. Dobro, znam da me sigurno neće častiti. Posluži se, Mary, jer si me ti spasila. Interesantno, šta je ovo ovde? Oho, mančmelu. Kakav užas. Da, to je tačno. Kod mene je smrdljivi sir. Nije mi se posrećilo. Imam jednu ideju. Mančmelu će me spasiti od smrada. Kate, zauzmi se sirom što je premoguće, inače ćemo se ugušiti. Nije valjda da ću morati da ga pojedem. Uopšte to ne želim. Ako ga umočim u čokoladu, hoće li prestati da smrdi? Mislim da se ništa nije promenilo. Dobro, probat ću malo. Fuj, odvratno. Ko je uopšte smislio ovaj užasni sir? Sa njim samo miševe da hrani čovek. Nije neka delikatesa. Joj, nešto mi nije dobro. Fuj, kako užasno miriše. Treba podhitno nečim da sprečim ovaj odvratan ukus. O, čokolada, to je ono što mi treba. Odlično. O,
I sva sam se isprljala. Treba da nađem nekakvu maramicu da obrišem lice. Hej, Kate, to je moja majica, a ne maramica. Mogla si i o svoj da obrišeš. Šta to radiš? Ups, nisam htjela. Hej, Mary, ne želiš li da pojedeš svoj marshmallow? Tačno, imam marshmallow. Čeka me. Uzet ću prvi štapić i umočiti ga u čokoladu. O, da, cool. Želim još. Treba da umočim marshmallow opet. Baš je ukusno. Ne može da se odoli. Jao, blago, Mary. I meni se jede. Izvini, Kate, ali marshmallow je moj. A znači da ću ga samo pojesti. Ovako, jedno za drugom. Ukus je prelep. Joj, jedan marshmallow je ostao na vrhu fontane. Dohvatit ću te. Ne tako brzo. Jel tako znači? Blizi se borba mačevima. A pobednik dobija pravo da pojede zadnji marshmallow. I sada je moj. Probat ću. Zaista je ukusno. Pa dobro, zato sam ja pojela ostale. Usput, ostale su još dve. Da, miriše odlično. Baš ukusno. Mary, oni su bili kod tebe u nosu. Pa šta, i dalje su ukusne. Treba razmisliti. O, tačno. Za početak ću farbati kućicu roze. Sa šminkom će to dugo trajati. Bolje da koristim farbu. Tako je, sipat ću sve na krov. Wow, kuća izgleda prelepa. Pogledajte. A sad ću uzeti četkice i prefarbati kuću iznutra. O, da, odlično mi ide. Zak, to su moje četkice. Jesi normalan? A što ni u redu? I ja moram da ofarbam svoju kuću. Hej, Janice, baš si cicija. Ja bih dao tebi svoje četkice. Dobro, onda ću uzeti farbu u spreju. Tako će biti mnogo brže i bolje. Da, boja je prelepa, baš mi se sviđa. Što? Farba u spreju? Sjajno. Moje lice. Treba što pre skinuti farbu sa lica. To je smešno. Prestani da se smeješ. O, kako slatka salveta. Pala mi je na pamet odlična ideja. Zalepit ću ovu salvetu na zid. Da, cool. To izgleda kao prelepe tapete. Divno. O, to je zanimljiva ideja. Skloni se, Zak. O, imam ideju. Stavit ću lepak, a sad ću da zalepim to na Zakovo lice da ne bi virio. Hej, Janice, šta si uradila? Misliš da je to smešno? Pa nije. Moja obrva, nema je. Kako da sve vratim nazad? Treba mi moja obrva. Da vidimo. Uspelo je. Da, tako mnogo bolje. Dakle, sad ću i ja da napravim tapete. Moram samo da nacrtam lep uzorak. Da. A sad ću iseći komade. Idealno. Hvala, Janice, na dobroj ideji. Ostalo je samo da se sve zalepi. Po celoj sobi. Ovako. Wow, ispalo je cool. Mom robotu se također sviđa. On je čak počeo da pleše, jeste vidjeli? To je bilo sjajno. A meni će trebati časopis. Ovdje ima toliko cool ideja. Samo pogledajte kakva lepa Barbie soba. Da, meni to sigurno treba. Od čega da počnem? Tačno, prvo treba staviti roze kauč, zatim fotelju i stočić, a više detalja i obavezno slike. Ovdje će moja Barbie moći da se odmara i pije čaj, a ja zajedno sa njom. O, cool! A sad ću staviti ovdje ormarić, a zatim više fotelje i jastuka. Tu će moja Barbie moći da gleda televizor. Cool! Barbie, gledaj, a moći ćeš da gledaš svoje omiljene emisije. Ej, šta je ovo? Ja sam uzeo daljinski i uključit ću ono što se meni sviđa. Obožavam show sa robotima. Janice, tako su smešni. Zak, da li možeš da mi nasmetaš? Gledaj svoje posla. Dobro. O, i moj robot ima televizor. Okačit ću ga na zid. Ovdje će stajati stočić, a po krajevima ogromni zvučnici za muziku. I okačit ću postere.
Da, a tu će biti fotelja. Tu ću staviti policu sa stripovima. Moj robot će moći da pleše ovde. On obožava elektronsku muziku. Gledajte ga. O ne, kakve bučne komšije imamo. Užas. Zak, isključi to odmah. Dobro. Odlično, tako mnogo bolje. Hvala. Spremna sam da ti dam fotelju za tvog robota. Kako dobra fotelja, hvala. Stavit ću u dnevnu sobu. I tu će još biti PlayStation. Obožavamo da igramo igrice. Dakle, ja sam završio sa ukrašavanjem prvog sprata. Moja kuća je sigurno bolja nego kod Janice. Gluposti. Jao, moram što pre da napravim drugi sprat, a moja Barbie nema gde da spava. Ja sam našla za tebe krevet, pogledaj. Tu ćeš moći da spavaš. Ali to još nije sve. Napravit ću još za tebe stočić gde ćeš moći da se šminkaš. Tako je, uvek ćeš biti najlepša. Barbie, jesi zadovoljna? Čekaj, šta je to? Pa ne, odeća malutke Barbie ne može da leži na podu. Našla sam odlični ormar. Stavit ću u njega svu prelepu odeću malutke. Tako je. A Barbie, hajde da se presvučemo. Ova haljina ti tako lepo stoji. O, da, divna si. Zak, kako ti se čini? Da li je slatka? Pa ne baš. Odlazi. Ne slušaj ga, Barbie. On ništa ne razume. Što si me uopšte pitala? Dobro, ja ću napraviti mnogo bolju spavaću sobu. Moj robot će imati spavaću kapsulu. Ukrasit ću je prozorima sa pogledom na svemir. A tu ću staviti časopise i hranu. Moj robot ima mnogo različitih stvari. Sve to treba da se rasporedi po policama. Tu će biti fotelja, a ovdje teleskop. Odlično, jel da, Janice? Onako. Ali nisi još vidjela osvetljenje. To već izgleda zanimljivije. Wow, koliko zvezda! Šalim se, a nije nešto, ne sviđa mi se. Što? Znam da ti se svidelo. Ne laži. Da, moj robot je najbolji. Šta je to sa mojim robotom? Odakle dolazi ovaj zvuk? Pa to krči stomak mog robota. Gladan je. Ne brini, sad ću te nahraniti. Da vidimo šta ima u frižideru. Samo povrće i voće. Odvratno. Sad ću da popunim frižider stvarno ukusnom hranom. I to će biti pizza. Cool. Obožavam picu. Stavit ću još nekoliko kutija ovdje. Da, kao što ste shvatili, na trećem spratu će biti kuhinja. Tu će biti sto, a ovdje špored. Mada čekajte, šta ćemo kuhinja? On ne kuva. Sklanjam to, a bolje da stavim automate za igrice. To je mnogo zabavnije. Cool, vidim da moj robot uživa. Janice, šta radiš? Skupljam povrće i voće. Moja Barbie to voli. O, da, sjajno. A sad ću da stavim sve to na policu. Jabuka, paprika, banane. Mada ne, predomislila sam se. Bolje da stavim tu torbice i cipele. Da, to je mnogo bolje. Super! A umjesto kuhinje ću staviti šipke za odeću. Da, mojoj Barbie je potrebna posebna garderoba. Ona ima baš mnogo odeće. Tako je. Ovdje taman ima mesta za svu njenu odeću. Ništa gore nisam video. Zak, odlazi, smetaš mi? Vidi, ja imam nalepnicu robota. Da li liči na mog? Zalepit ću na krov da bi svi znali da je to kućica mog robota. Baš sam dobro smislio, jel da? I ja imam nalepnicu. To je moja Barbie i svi će znati da je ova predivna kuća moja lutke. Wow, Zak je napravio odličnu kuću za svog robota. Izgleda super, tako tehnološka i pametna. A šta je kod Janice? Wow, pa to je prava roza Barbie kuća, kao sa naslovne strane časopisa. Imam još jednu tajnu u kući. Ako se pritisne ovdje, pojavit će se soba za upravljanje. Stavit ću ovdje mog robota. Pogledajte kako cool blastere ima.
Super! Cool! Što? Tajna soba na krovu? Da. I ja imam slatku sobicu na krovu. Tu je njena omiljena fotelja i njeni kućni ljubimci. Da, oni žive ovdje. Preslatko. O, da? Moja Barbie je srećna, a znači da sam i ja srećna. Ostalo je samo napraviti dvorište za moju Barbie. A prvo treba staviti travnjak. Tako je. A zatim ležaljku, par patuljaka i suncobran. Lepota. Što? Ozbiljno? Ja imam mnogo bolju ideju. Napravit ću plavi pod. Zatim ću staviti svu tehniku za let u svemir. Eto. Moja kuća je bolja. Ne moja. Dakle, pažnja. Napišite u komentarima čija vam se kuća više sviđa. Hajde još jednom da pogledamo kućicu Barbie. A sada da ocenimo kućicu. Wow, Jess, ti si tako lepa balerina. To je bilo predivno. Ali oni čekaju tvoje zadatke za kuvanje. Imaš li ideje? A vidimo da si gladna. Shvatam. Cappuccino balerina, a golubiro špionira i frutodrila. A zanimljivo, ko već zna šta da radi? Ja moram prvo da jedem. Znate, odlučio sam da želim da napravim tortu. Kore već imam. Treba dodati fil. Tako je, istisnut ću što više fila. Zatim ponovo kora, opet fil, kora, fil i tako dalje. I posljednji sloj kore. Odseći ću sa višak. Odlično. Da, sve ovo može se pojesti. Ukusno. Pokriću sve sivim marcipanom. I odseći višak. Tako je. A sada treba napraviti od marcipana odeću za naše golubira špionira. Da, izgleda slatko. Dodat ću lice i to je to. Wow, šefe, uspeli ste da napravite savršenu tortu. Čime će vaši konkurenti odgovoriti? Bako Deni, jeste li nešto smislili? Čekajte, to još nije sve. Sada treba rastopiti čokoladu. Kada postane tečna, preliće u kalup. Tako je. A sada treba sačekati da se spvrtne. To je to. Sad imam naočare i kameru. To je to. Ispalo je mnogo lepo, jel da? Ja također sastavljam tortu. Pokriću se marcipanom. A sada okrećem. Gledajte. Napravit ću balerinu cappuccino. To će biti njena glava. Nacrtat ću oči. A zatim nos. I usta. Eto, ispalo je preslatko. Unutra ću sipati karamel sirup. I nacrtat ću belom čokoladom lepe šare. Kao da je to cappuccino. Lepota. Čini se da se svi smeju jer je to premalo. Dobro, imam lutku. Ona je balerina. Treba samo da joj skinem glavu. Koristit ću ovo i ja. Uspelo je. A namjesto glave stavit ću moju tortu. Deni, nemoj sedeti otvorenih usta. Počni da kuvaš, mili. Deni, na tebi je frutodrila. Dobro. Sad ću sve napraviti, Seko. Dakle, treba mi lubenica i katana. I seći ću lubenicu i ja. Tako je. A sada uzimam igračku u obliku glave krokodila. On ima tako oštre zubiće. Stavljam je u lubenicu i dodajem šape. Da, tako je. Ja sam završila. Jess, možeš da probaš prijatno. Wow! Čekajte, ko je ovo? Čudno. Probat ću da pritisnem. Moj prst! Boli me! Nije mi se svidjelo tvoje jelo, brate? Ne. Šteta. Wow! Ovo je prava
balerina cappuccino? Super! Je li to kafa? Sad ću probati. A, ne, to je torta! Obožavam! Idemo dalje. Hoću da probam naočara špionira golubira. Tako su cool! Svidjelo mi se. A sad ću probati tortu. Wow, baš je lepa unutra. A kakav je ukus? Wow, to je mnogo lepo. Jako mi se sviđa. Čekajte, a je li ova kamera jestiva? Sad ću probati. Au, kakav jaki blic. Dakle, a ko će pobediti? A znam, baka! O, hvala Mila, a stvarno sam se trudila. A momci, ne budite tužni. A sada hoću hot dog. To je lako. Odmah ću da počnem. Prvo treba iseći luk. Zatim paradajz i papriku. U lepinju ću staviti listove salate, posle papriku, luk i paradajz. Da. Preko ću staviti višlu i puno sira. Wow, kako to lepo izgleda. Pravo remek delo. Bellissimo. A sad ću malo rastopiti sir. Tako će biti ukusnije. O da. Ostalo je dodati ketčap i malo senfa. To je najlepša kombinacija. Da, ja sam završio. Super. I ja sam smislio šta ću da radim. Treba mi baget. Sad ću izvaditi sam višak. Znate, moramo staviti samo koricu. Tako je. Sada uzimam topljeni sir. Šefe, a mogu li pozajmiti vaš brener, molim vas? Da, hvala. Istopit ću sir. On mora postati tečan. Hajde, još malo. Eto, dovoljno. A sada sipam to u pecivo. A unutra stavljam višlu. Ispalo je tako lepo. Ja bih i sam to pojeo. Jess će sigurno biti oduševljena. Napravit ću od toga tun sahura. A Deni, ko je to? A dobro, a vreme da kuvam? A ništa ne stiže. U lepinju ću staviti salatu, paradajz i krastavac. A znate, viršle nisu zdrave za decu. A bolje da stavim jednu šargarepu. Tako će biti mnogo ukusnije i zdravije. A Jess, probaj. Wow, kako sve lepo! Čekajte, je li ovo hot dog sa povrćem? Mrzim šargarepu. Fuj! Probat ću ovo jelo. Wow, koliko sira! Nevrovatno! Sviđa mi se. A šta je ovdje? O, to je tun sahur! Sad ću ga probati. Super! Unutra je također sir. Pogledajte kako se razvlači. Deni je pobedio. Da, pobede mu je. Znao sam. Svaka mi čast. O, smislila sam tako zanimljiv zadatak. Napravite koktel. Lako, uzet ću žele bombone. A sad ću ih preliti sprajtom. Tako je. I ukrasit ću sve bombonama na ražnjićima. Ovo je tako lepo da bih i sam sve popio. Obožavam Sprite. A dragi, pa to uopšte nije zdravo. A bolje pogledaj šta sam ja smislila. Sečem ananas i vadim unutrašnjost. Ananas će biti umjesto šolje. Unutra ću sipati zdrav vitaminski koktel. A treba iseći šargarepu, pomoranđu i jabuku. Stavit ću sve u blender. I ostalo je to sve promešati. Uključujem i čekam. Hajde. O, gotovo. A moj koktel je spreman. Sipat ću ga u ananas. Divno. Dodat ću slamčicu, ražnjiće sa bobicama i kišobran. Eto, gotovo. Ma nemate mi pojma. Učite od mene. Dakle, ja ću pomešati borovnice sa jogurtom. Dobit ću mnogo ukusan koktel.
Samo treba sačekati da se izmeša. Uključujem i čekam. To je to. Sipat ću ga u čašu, a zatim ukrasiti sve šlagom i borovnicama. Da. Stavljam nanu, slamčicu i to je to. Jess, možeš probati moj koktel. Od čega da počnem? Wow, neki zanimljiv koktel sa žele bombonama. Sad ću probati ražnjić. Ekstra. A kakav je koktel? Wow, sjajan je. Opa, a šta je ovde? Izgleda super. Juu, šargarepa, pa sam rekla da je mrzim. I poslednji mlečni koktel sa borovnicama. O, da, a baš mi se sviđa. Super, super, super. A znate šta? Odlučila sam. Šef je pobedio. Znao sam da će tako biti.